Danas nam je u goste došao i predsjednik sa svojim saradnicima da nas posjeti, da nam ukaže čast i nama kao školi i vama. Kao što sam vam rekao, vi ste generacija jubilarna. Da vam podeli poklone i zaželi srećan i uspešan početak. Pa bi ja sad njemu dao reč da vas pozdravi i da vam se obrati. Izvolite, predsjedniče. Hvala, direktore. Evo, ja ću kratko, znam da su i deca i roditelji da su uzbuđeni zbog polaska u prvi razred, što je naravno prirodno i dobro. Ja sam tako bio već tri puta prošle godine po treći put. Želim i vama da školska godina bude mirna, da uspešno učite, napredujete, da vas služi zdravlje i da ostvarite mnoga prijateljstva. Roditeljima želim da poručim da sarađuju sa školom i sa lokalnom samoupravom. Mi se trudimo da deci obezbedimo najbolje moguće uslove za školovanje. Mnoge matične škole su renovirane, skoro sve, i dalje ćemo renovirati škole. Seoške škole takođe uređujemo, izgradili smo nove škole, kao što je škola u Petrovcu, u Ponoru. Evo, za nekih sat vremena ćemo otvoriti školu u Staničenju novu. Renovirali smo škole u Poljskoj Ržani i mnoge druge. Ali to samo pokazuje da ima dosta posla i daj Bože da ih ima još više. Ove godine, nažalost, 50 đaka manje u prvom razredu osnovnih škola, odnosno u prvom razredu na teritoriji Pirota. Pa je jedna poruka da zaista treba svi da se potrudimo i da stvorimo bolje uslove, ali ako svi radimo i živimo za decu, onda bi trebalo da imamo što je moguće više đaka i nadam se da će sledeće godine u prvi razred poći više školaraca. Deco, lepo učite i srećno, to bih želeo da vam kažem. Imamo neke poklone za vas, a vi budite mirni i nemirni u isto vreme. Gde je jedan aplauz? Ja ću par poklona da stavim. Kako se zove? Gracias.